a ima i profesija u kojima je izdržljivost često na testu. Kako da od hirurga naučimo da umor ne postoji? 24-časovno dežurstvo, pregled pacijenata u ambulanti, operacije. Kao i ostali, i oni imaju radno vreme, ali malo koga se pridržava, jer život ne može da čeka. Hirurzi. Primarius Ivan Pavlović u penziju bi morao za 3 godine, ali tome se ne raduje. Voleo bi, kaže, da može da radi u bolnici Dragiša Mišović još nekoliko godina od onoga što propisuje zakon. Nije se umorio, iako operiše već 30 godina. I danas ga zatičemo kako se priprema da uđe u operacionu salu. Ja mislim da ozbiljnost ovog posla, velika koncentracija koja je potrebna za njega, visoki entuzijazam, visoka posvećenost poslu, da vam ona jednostavno ne dopušta da vi razmišljate o umoru. Naravno, tu je sad i adrenalin koji je stalni pratilac naš u operacijskoj sali, sigurno nam i on pomaže da mi taj umor osetimo tek kad se završi operacija. Moje lično mišljenje je da hirurgija nije profesija, da je to način života. Doktor Pavlović kaže da pamti bar 10 pacijenata kod kojih su zbog komplikacija operacije trajale satima i koji su danas živi i zdravi. Ušli smo u salu, zapamtio se to u 1:30 popodne i zašli smo u 7:15 ujutru. U hitnom prijemu kliničko-bolničkog centra Zemun, gužva. Danas su lekari ove bolnice dežurni. Hirurga Nebojšu Mitrovića zatekli smo u ambulanti hitne pomoći. Kaže, odavno je prestao da broji koliko puta mu se dogodilo da kada se završi dežurstvo, umesto kući, ode u operacionu salu. Kada život visi o koncu, nema izgovora. Najduže, mislim da je trajalo preko 10 sati, što je podrazumevalo moje prisustvo u sali, znači bez prekida, znači bez izlaska, bez obavljanja bilo kakvih fizioloških potreba. I naravno, ono što mogu da vam kažem, da sam stvarno bio umoran nakon toga, ali da tih 10 sati u hirurškom životu prođe jako brzo. Koliko god da operacija traje, umor se brzo zaboravlja. Jedan naš stari iskusan hirurg Kangrga, on je uvek govorio, kad god nema ništa, odmah spavajte. Ne možete, naravno, to. Vi se odmorite kad operacija prođe dobro. Verujte mi da vam je to najbolji eliksir. I tad se odmorite, eto. Naši sagovornici kažu da su hirurzi posebna vrsta ljudi. Od vajkada je tako. Prvo što nauče lekari koji biraju hirurgiju jeste da je posao na prvom mestu, a na drugom timski duh.